Za samo dva meseca zubna ambulanta je kompletno uređena i opremljena. 170 učenika Leskovačke škole 11. oktobar za obrazovanje i vaspitanje dece sa posebnim potrebama od sada će stomatološku zaštitu imati ovde. Idem često kod zubara pre nedelju dana i sad nije mi daleko pošto je u školu, ne treba da šetam. Za početak ambulanta će raditi dva puta nedeljno. Lakše će biti i deci i roditeljima. Nama roditeljima mnogo znači otvaranje ove stomatološke ordinacije iz razloga jer će našoj deci uvek biti dostupna usluga stomatologa. Ranije smo morali našu decu da vodimo u Niš na stomatološkom fakultetu. Ova stomatološka stolica dar je porodice pokojnog Vlastimira Cvetkovića, uglednog oralnog hirurga i osnivača stomatološke službe u Leskovcu. Došli smo na ideju da eto, ova oprema, ovo što postoji ovde, nastavi da živi na ovaj način, a samim tim i sećanje na pokojnog oca. Pored donacije porodice Cvetković, u adaptaciju i opremanje prostora grad je uložio 230.000 dinara. Zubna ambulanta bila je jedan od prioriteta škole 11. oktobar. Deca kroz igru biće u prilici da uđu u stomatološku ambulantu, da vide, da shvate da to nije toliko strašno i sigurno će biti od velike koristi. 30 osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada Leskovca ima stomatološku ambulantu. Nadležni kažu biće ih još. U skladu sa potrebama meštana, da kažem ne samo grada Leskovca, nego i okolnog stanovništva, u skladu sa njihovim potrebama dece, ovakve akcije još biti. Posle ambulante, škola za obrazovanje dece sa smetnjama u razvoju u Leskovcu planira izgradnju dnevnog boravka.